A sada ćemo objasniti jednu reč iz davnine. Naprimjer, reč ova reč razvojnik ima izrazito negativnu konotaciju. Ali da vidimo šta je ta reč značila u prošlosti. Ra je značilo svetlost. Bojnik je značilo onaj koji se bori. Ratnik. Z je bilo veznik. Znači veznik između reči određenog značenja. Dakle, razbojnik je bio ratnik svetlost. Veliki broj reči našeg jezika je iz okrenutog značenja, pomućenog značenja ili značenja koje je promenjeno. U ovom slučaju razvojnik ima potpuno negativnu konotaciju, u dalekoj prošlosti značilo je ratnik svetlosti. Toliko u ovoj kratkoj edukaciji. Zahvaljujem na pažnji. Thank you.